Škole su u neku ruku, ne u neku ruku, nego zapravo rasadnici mladih talenata. Tu se praktično formira neka budućnost svake države i to je segment gde, na koji bi trebalo da se obrati posebna pažnja. U našoj sredini su dve osnovne škole, a mi ovoga puta u gostima imamo školarca škole 12. septembar. Tu je i nastavnik, što se učenika tiče, Dragan Božinović je u pitanju, učenik 8. 1. razreda, a nastavnik je Aleksandar Brzaković, nastavnik matematike. Povod za ovo gostovanje u radioteleviziji Majdanpek jeste zapravo nešto što vas očekuje narednih dana. Zapravo, načeli smo mesec mart, a u martu se to i dešava. Reč je o Evropskoj konferenciji matematičara ili matematike u Atini. E sada, lepo zvuči, jako je zanimljivo ovako i meni, a verujem da će i ostalima to tako zanimljivo da zvuči. A kako ste uopšte stigli do ove konferencije? Da krenemo od početka. Od početka, da. Dobar dan. Pa učenik Dragan je i ranije pokazao izuzetno interesovanje za matematiku, a ima izuzetne rezultate i na pisanim zadacima i na takmičenjima. Prošle godine je bio prvi na opštinskom takmičenju. To je bila inicijalna kapisla za kasniji rad. Ono što smo mi ove godine uradili je nešto što smo dobili kao ponudu Ministarstva prosvete i Ministarstva spoljnih poslova u saradnji sa Kiparskim matematičkim društvom. A oni su organizatori te Evropske konferencije matematičara u Atini i to mladih matematičara u uzrastu od 12 do 18 godina. Naravno u organizaciji i Thales fondacije iz Grčke. A pre svega toga, Centar za talente iz Bora, regionalni Centar za talente, je pozvao njih nekoliko iz 8. razreda na testiranje. Oni su svi prošli, trojica njih. Dragan je odabrao naučni istraživački rad iz matematike, naravno uz moju saradnju. I to nam je dalo ideju da konkurišemo na konkurs koji je upravo pomenuta konferencija raspisala. Naš rad je prihvaćen i kao jedini rad iz osnovne škole u Srbiji, tako reći. Pored nas učestvuju još dve ekipe, to su gimnazija iz Kragujevca i Karlovačka gimnazija, čuvena Karlovačka gimnazija iz Sremskih Karlovaca. To već nije mala stvar. Kada nije se poredimo sa Karlovačkom gimnazijom, koju onako baš bije dobar glas. Da, da. Ovo je poen više za samu školu i da. Vas i naravno učenike koje eto, u ovom trenutku i u ovom slučaju zanima matematika. Da. Samo možda preciziramo kada će ova konferencija biti organizovana tačno? Održava se od 30. marta do 3. aprila ove godine u Atini u organizaciji Kiparskog matematičkog društva, a ta konferencija se zove Euromat 2011. Učestvuju učenici od 12 do 18 godina. Dragan spada u tu mlađu kategoriju, pošto ima 14 godina, a učestvuju i srednjoškolci, verovatno iz celog sveta. Kažem, samo mala jedna napomena, jeste Evropska konferencija matematičara, međutim, na sajtu smo videli da postoje učesnici iz Amerike, Kazahstana, Irana, tako reći, iz celog sveta. Oni će biti posmatrači. Ne, učestvuju. šalim se, naravno. Dobro, pre toga, sada su tu neke pripreme, pretpostavljam, rad je prosleđen, prošao je i to je okej, ali šta sada umeđu vremenu do same konferencije? Da, rad je prošao, preveden je na engleski jezik, ja i Dragan sada to malo dorađujemo, da to dobije onako jednu lepu završnu formu. I trebalo bi da imamo jedan vid prezentacije, vrlo verovatno u PowerPointu, koji će biti dostavljen nešto kasnije toj konferenciji u Atini. Čekamo instrukcije, kažem, svakodnevno se šalju mailovi i sa naše i sa njihove strane što se tiče organizacije. Za sada je sve u redu, kako oni kažu, pa ćemo vidjeti šta budu tražili kasnije, to ćemo i odraditi. E dobro, sada da čujemo i Dragana, redno bi bilo. Da. Matematika, otkud baš matematika? Obično nekako se svi plaše matematike, neku rezervu imaju prema tom svetu brojki i problema, a tebi to ništa onako baš dobro ide. Pa
Hvala, matematika mi je od uvek išla najlakše. Tako da... Šta sada? Učenik si osmog razreda, eto već za koji mesec ide i eto neko opredjeljenje, kojim ćeš putem krenuti, koja će to srednja škola da bude, ja će ovo da ima nekog uticaja na tvoj ovaj, izbor škole? Da, upisat ću matematičku gimnaziju u Beogradu. Konačna odluka. Da. Odstupanja nema? Ne. Nema alternative. Da, pripremamo se već i za to. Jel tako? Da. I dobro, reci mi, zanimat će to i tvoje vršnjake i sve druge. Kako se ulazi u svet brojki? Kako si jednostavno zavolao? Kažeš da ti je to nekako najlakše išlo, ali da. Na koji način? Ali postoji tu neki recept? Da se pazi na času, sluša. I to je to? Da. Smatraš da je to dovoljno? Da. A što se same vežbe tiče, koliko ti vremena posvećuješ matematici, koliko kod kuće radiš, osim što na časovima redovno pratiš, kažeš pažljiv si na času, koliko još vremena izdvajaš samo za matematiku? Ispošće ne puno. Da, baš znači, tako. Je to neki prirodni talent u pitanju, pitamo nastavnika sada. Jeste li vi primetili neku posebnu sklonost kod njega za matematiku? Jest talent, međutim, malo pre sam čuo nešto što mogu da shvatim kao kompliment. Kaže da je čuo na času sve što mu je potrebno. U principu to važi za sve učenike. Prosječan učenik na času može da nauči mnogo toga od nastavnika, ne samo iz matematike, nego iz bilo kog drugog predmeta. A kući mu je dovoljno samo neka minimalna vežba u smislu proveravanja svog stečenog znanja i eventualno neke male nadogradnje. Tako da na časovima ipak može da se nauči dosta toga. A ono što je on rekao, mogu da shvatim kao kompliment lično. Da. Šta je još ono što tebe zanimljivo? Postoji neka posebna oblast u matematici ili ti je generalno matematika? Generalno. Znači sve, da. Nema razlike da li je reč o geometriji ili algebri ili sad ja to prisjećam se ja iz nekih školskih dana čega sve je u matematici, ima matematika, jedan generalni pojam. Ali znači podjednako sve, nema da ti nešto više od neke oblasti ono više leži? Ne, generalno znači sve. Bravo. E sad, kako doživljavaš ovu konferenciju kada si se spremao i radio taj rad, reče tvoj nastavnik maločas, ipak je to bilo za naše, ajde da uslovno tako kažemo, tržište, a to ispostavilo se da je to otišlo i korak dalje. Kako si došao na ideju da baš tu temu odabereš i normalno uz pomoć nastavnika kasnije i realizuješ, koliko ti je tu vremena trebalo i jesi li računao uopšte da će taj rad da izađe iz okvira države? Pa to je za mene bilo veliko iznenađenje. Ovaj rad, znači, to je trebalo prvo da se sve otkuca, da se doradi slike, a sada završavamo i englesku verziju. I to je to? Da. A samo da ponovimo, reč je o temi? Linearne funkcije. Linearne funkcije. Onako, ko razume shvatit će, naravno. Morat ću sad da vas prekinem na trenutak. Radovi se ipak razlikuju. Rad koji je za srpsko tržište je jedna priča, dok će rad na engleskom jeziku biti nešto drugačiji. Nešto drugačiji ipak zato što je to različit vid takmičenja. Ovde kod nas u Boru je ipak takmičenje, odnosno smotra talenata, a u Atini je konferencija u vidu prezentacije njihovih naučno-istraživačkih radova, što znači da se ta dva rada razlikuju. I morat ćemo samo da spomenemo najbitniju stvar u svemu ovome, pošto Ministarstvo prosvete i Ministarstvo spoljnih poslova jeste nama prosledilo poziv za tu konferenciju, ali ni jedno ni drugo ministarstvo nisu predvideli pokrivanje tih troškova. Ono što je najbitnije od svega, da sami učenici i profesori pokrivaju sami tu kotizaciju i putne troškove, troškove smeštaja i sve ostalo. Ovom prilikom se zahvaljujemo i ja i Dragan i u ime njegovih roditelja, lokalne samoupravi, posebno predsedniku opštine Majdanpek, mesnoj zajednici i samostalnom sindikatu RTB-a, ali prevashodno lokalne samoupravi i predsednik opštine jer su nam izašli u susret i dali su nam sredstva za učestvovanje na ovako prestižnom
takmičenje. Nije takmičenje, nego konferencija. Ali moramo da spomenemo lokalnu samoupravu zato što smo zahvalni na njihovoj pomoći. Pa dobro, i sasvim je logično da to tako bude, s obzirom da vi tamo ne predstavljate imenom i prezimenom samo vas lično, nego praktično i opštinu i sredinu iz koje dolazite. Jest. I eto, sasvim je bilo logično da se uključe i podrže vas na taj način. I šta je još važno da kažemo u ovom trenutku? Pa ono što smo na početku spomenuli, a to je za mene lično najvažnije, činjenica da smo samo tri ekipe prošle na tom konkursu, tri ekipe iz Srbije. Interesantno je da iz Beograda nema ni jedna škola koja je konkurisala, iz Niša ni jedna škola nije konkurisala, ili ako su konkurisali nisu prošli. Kažem, mi smo jedina osnovna škola, kažem, eto, opština ima čime da se hvali, jedina osnovna škola koja učestvuje iz Srbije, i ovo je prvi put da bilo koja škola iz Srbije učestvuje na ovoj konferenciji. Ovo je treća konferencija po redu i pored nas učestvuju prestižne gimnazije Kragujevačka i Karlovačka gimnazija iz Novog Sada. Da. Dragane, da li bi ti da nešto eventualno poručiš svojim drugarima, vršnjacima, na koji način da se približe sebi matematiku? Evo sada govorimo konkretno o matematici, ako imaš i neku drugu vrstu poruka, eto, mikrofon je tvoj. Pa da budu vredni, da budu uporni, ako nije jasno, da pokušaju nekako da pitaju nekog da im objasni i da slušaju. To je to. I sad samo još za kraj, kakva su tvoja očekivanja kada je ova konferencija u pitanju? Jel već imaš neku predstavu o tome kako će sve to da izgleda? Da li možda postoji neka određena trema ili se tamo ide sasvim opušteno? Rad će biti pripremljen, prezentacija baš onako kako treba. Eto, čisto neko tvoje razmišljanje u tom nekom smeru. Jeste da je ostalo još neko vreme do same konferencije, ali tako sad, eto, u tom nekom iščekivanju. Pa ovo mi je prvi put da idem na takvu vrstu takmičenja, to jest konferenciju, tako da nemam predstavu kako bi to izgledalo. Biće sve u najboljem redu, kad se tamo nađeš sa onima kojima je matematika deo sveta i života, sve će biti drugačije i sigurno više nego lepo doživljaj. Da, i meni je prvi put, ja učestvujem prvi put na ovakvu vrstu ove konferencije. Nismo do sada ni ja ni on nismo imali sličnih iskustva. Kažem, ja se trudim ne samo u oblasti matematike, nego i u drugim nekim oblastima se trudim zaista da dam sve od sebe. Tako smo i ovdje dali sve od sebe što smo mogli. Eto, ja sad opet mislila sam da to i ovim završimo ovaj razgovor, ali evo samo još jedno pitanje, sklonost ka matematici. Da li su tu i neke druge prirodne nauke, recimo koliko je sad matematika približna fizici, recimo? Imaš li tu nekih dodirnih tačaka ili si nekako fiziku ostavio po strani i isključivo se vezao za matematiku? Pa dobro, predmeti slični matematici, isto na primjer i fizika, isto lako idu. Ima, povezani su, tako reći. A što se ocena tiče, tu je sad suvišno pitanje, najviša pretpostavlja. Da. Nije standardna petica, to je više nego petica. Više nego petica. Više nego petica. Mi nije žao što ne mogu da dam više, ali nažalost tako je. Dragan je dobio na jednom od prošlih časova dve istovremeno, što se tiče izrade zadataka i prezentacije svog znanja ostalim učenicima, pošto sam ga malo pustio da i on ima ulogu nastavnika u nastavi. A sad nešto što više ide na vaš teren. Kad vi posmatrate učenike koji se izdvajaju od ostatka u razredu, koje je sad to, kakav je to osjećaj kod vas? Kako rangirate ostale đake? Kako njihovo znanje merite? Upoređujete sa znanjem onih učenika koji su, evo recimo u slučaju Dragana, on je nešto što je van standardno, rekla bih, hajte da upotrebim taj termin. Da. E sad, šta sa ostalim učenicima? Kako tu pronalazite tu neku zlatnu sredinu? Pa, znate kako, učenik koji je zaista talentovan, naravno da ima visoku ocenu i najvišu ocenu, međutim, svi mi posmatramo prosječnog učenika. Prosječan učenik zaista može da nauči za 3 ili za 4, ako već pričamo o ocenama. Odlični učenici imaju peticu, oni nešto loši i nešto nižu ocenu. Trudim se da svakog od njih ocenjujem zaista objektivno koliko god to mogu. Na osnovu priča tih učenika i roditelja za sada mislim da sam uspevao poprilično. Čini mi se da nema nekih velikih kritika na tu temu. Ali kad kažemo
prosječan učenik i učenik koji je van serijski, onda se nekako ti učenici sami se pokažu ili kroz pismene zadatke ili kroz neki drugi vid rada. Vrlo često učenici koji su, da tako kažem, skloni prirodnim naukama, kao što je u ovom slučaju matematika i fizika, malo slabije rade ove društvene predmete. Kod Dragana to nije slučaj, on je svestrana ličnost. Međutim, sećam se svojih iskustva iz osnovne i srednje škole. Meni su društvene nauke išle prosječno, onako kažem, prosječno, učio sam onako koliko sam mogao i imao sam dobro ocenu. Koliko se moralo, rekao. Koliko se moralo, da. Ali kažem, to sam nekako teže učio, odnosno teže sam dolazio do dobrih ocena iz društvenih predmeta nego iz prirodnih. Tako da je ovaj vid učenja i rada malo bio lakši, bar meni. Ali ovakve učenike treba negovati i treba im posvetiti maksimalnu pažnju, jer zaista to zavređuje. To jeste, ja kažem, ne samo on, sva trojica, kažem, iz tog razreda, njih trojica su prošli testiranje Regionalnog centra za talente, sva trojica su dobri. Ne budu da kažem da sad... Da pomenemo i njihova imena. Da, Popović Vojislav i Tomić Milan. Oni su se opredelili za rad iz srpskog jezika, a Dragan za rad iz matematike. Kažem, sva trojica su dobri. Da. Ne mogu da kažem, i ova dvojica imaju petice isto kao i Dragan. Međutim, oni su se opredelili, a upravo o tome sam malo pre pričao, oni su se opredelili za društvenu nauku, odnosno izabrali su srpski jezik. Naravno, njihovo pravo je takvo da mogu da biraju što žele. A Dragan se opredelio za matematiku i ja sam puno zadovoljena. I eto, ispostavilo se da je to bio pravi izbor. Da, ali moram da kažem da su sva trojica izuzetno dobre ličnosti i to je zasluga verovatno roditelja i porodice kao takve, jer zaista treba postaviti stvari onako kakve jesu i negovati pravi sistem vrednosti onako kako zaista treba da bude. Hoću da kažem da se prvo to stekne u okviru porodice, pa se onda stiče u društvu, i u komunikaciji. A škola nadogradnja. Škola nadogradnja, da. Naravno. E pa da evo ovako u ovom tonu sada i završimo ovaj razgovor. Najlepše hvala. Želimo vam svako dobro, puno uspeha i sve što možete da tamo saznate ponesite, donesite i podelite sa učenicima u odeljenju, ali i ostalim đacima škole 12. septembar. Dakle, hvala vam još jedan puta i svako dobro, puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. Ja samo moram još jednom da se zahvalim lokalnoj samoupravi i predsjedniku opštine na sredstvima koje su izdvojili za naše putovanje i učešće na Evropskoj konferenciji matematičara u Latini. Lepo sa njihove strane, a u neku ruku to je i obaveza. Hvala vam još jedan puta. Hvala i vam. Hvala.